Juče me nazvao jedan gospodin i nešto smo pričali u vezi coachinga. Tako da ja nešto pričam njemu u vezi coachinga i on mene neko vrijeme sluša i sluša. I ja završim svoju priču što sam pričala i kaže nakon nekog vrijeme, e, mogu nešto da te pitam? Ja kažem, da, naravno. I kaže, zašto imaš ti svoje videe gdje ti pričaš na slovenskom? Ja gledam i počinjem da se smijem i kažem, pa ne znam, zato jer sam Slovenka. I kaže, da, razumijem, ali znaš, kada slušam tvoje videe, pa to nije prvi put da mi je neko rekao. Kad ja slušam tvoje videe, ja uvijek moram da idem na ovaj translate, da nešto da si provedem i da razumijem. A ti pričaš naš jezik. I ja kažem, da, nešto malo pričam, ali ne pričam potpuno. I kaže, nema veze. Pričaj koliko možeš da znaš. Samo pričaj. Evo, i ja sam onda otišla spavat. Gledala sam još nešto po televiziji. I meni, dođe u glavo još jednom ovo pitanje, zašto ne pričam na tom jeziku? Ok, ne znam ga potpuno, ali znam da ljudi ste toliko dobri i toliko nježni i toliko razumljivi da ćete me popraviti ako napravim neku grešku. I to je to. Jer kad sam bila bolesna, kad sam se borila sa tom anksiozno depresijom i kad sam bila iskreno na nuli, na zero sa svojom energijom, ja sam uvijek kazala, kad ja počinjem ponovno snimati moje videe, ja neću da pričam na slovenskom. Eto, i sada kad sam bolje, kad se osjećam bolje, ja sam počela da snimam svoje videe na slovenskom, ali želim pričati na tom jezikom. Odlučila sam da neću više pričati na slovenskom, jer je puno ljudi što me sluša sa Hrvatske, sa Bosne i sa Srbije i znam da puno nas Slovencev zna da pričamo na tom jezikom i razumijemo taj jezik. I tako sam odlučila da ću i pričati svoje videe na tom jezikom.